U jednom momentu tokom igranja ispod pokrivača Anite Stanojlović i Lazara Čolića Zole, u izolaciju je ušla Mirjana Kulić sa obezbeđenjem. Ona je samo pogledala njih dvoje da bi nakon toga uzela svoj tušek, a Aleks Nikolić je govorila Aniti da treba da ode odatle. Anita, šta radiš to? Praviš budalu. Od sebe, rekla je Aleksandra Nikolić. Aleks, šta ti pričaš? Šta to radiš? Upito je Zola. Jesi li je ti zvao da pravi idiota od sebe, pravi krpu, rekla Aleks i odvukla za drugarku iz izolacije.